E, desi se ti ga jurio da ga biješ? Bojković. Kontra je priča bila. On je jurio tebe? On je mene jurio da me bije. Po prvi put kad sam došao na selo kod babi i deda, dete sam bio, pa raspusti bio. Neki klinac za tu, igrali smo futbal i mi smo se potukli ono bez veze nešto. Sutradan kad se to završilo između mene i tog dečka, došao je Bojković na teren, čuo da je došao neki kickbokser šta znam, a on je tad počeo trenirati džiu-džitsu, napaljen, kreten. Prišao mi kao, pa što si tuku kao mog brata juče? Rekao, napao me čovjek, znaš. I nemam pojma ko je Bojković, šta je Bojković, ali sad samo kao da se biješ. Ma rekao, neću bežem, nemoj nas maraš. I dolazi on, pički se nekako me zagledi, gura me, znači od tad je on bio već naš, isti kao i sad, krteko. Nešto kradi, a? Ma da, cima on mene nešto, ajde da se tučem, ajde, mora rekao, beži čovječ od mene, skloni se i krenem kući. Ja vidim, on mene prati. Pa rekao, te me sad prati čovjek, rekao, što me pratiš ti? Moj, idem ja kući. Rekao, koje kući? Neko mi tuđem u priču, ne znam ja šta ti treneš, šta ja treniram. I na kraju smo eto, došli od toga, ajde treniramo zajedno. Kad ste došli do kuće, već ste drugari bili, a? Da, eto, to ti je to da u klinački, nekako smo se spojili još tad i eto, evo danas smo baš dobri drugari.